Gledoci Radio Televizije Mlava, dobro vam veče. Dobro veče i dobrodošli u još jedno izdanje emisije Fokusiranje. U novom smo serijalu ovogodišnjem i ja odmah na samom početku moram da izrazim zaista onako izuzetno zadovoljstvo i čast što ću večeras imati priliku da vam predstavim svog našeg, dakle mog i vašeg gosta. A pre nego što to učinim, ja ću reći da je ovo svojevrstan kuriozitet. Naime, gospodin koji sedi preko puta mene, koji će vam se kroz nekoliko trenutaka obratiti, je bio gost već emisije Fokusiranje i to pre nepunih godinu dana, ali naprosto činjenica da smo tada možda samo zakačili, onako što bi se reklo, vrh ledenog brega svega onoga što smo imali da kažemo i što smo možda želeli da čujemo od našeg gosta, ta ideja da ovaj napravimo ponovo emisiju sa istim gostom je nekako došla sama po sebi i meni je, opet da se ponovim, jako drago što ćemo ponovo sam i u to siguran, bar još jedan deo, dakle, neke priče koju želimo, imamo volju da ispričati večeras. Moj vaš večerašnji gost je čovek koji dolazi iz vojne struke, da tako kažem. Pukovnik je u penziji. Svojevremeno je bio port parol, dakle, Vojske Jugoslavije, i to u onom možda najkritičnijem periodu za našu vojsku i za čitavu našu zemlju, 1999. godinu, u vreme NATO agresije. Inače je čovek koji je stručnjak za vojne strategije i doktrine, stručnjak za neoružane, posebno dakle neoružane oblike agresije, jako interesantna dakle tema, bio je glavni urednik časopisa Vojno delo. Oblast teorija ratovanja, rekoh već to, autor 24 knjiga, gospodin profesor doktor Svetozar Radišić. Gospodin Radišić, dobro vam veče i hvala što ste eto u nepunih godinu dana ponovo, dakle, gost naše televizije. Dobro veče svima, posebno vašim gledaocima, odnosno, kad kažete vašim, našim, slažem se sa tim, jer su to i moji gledaoci, pripadnici mog roda, što bi rekli, mog naroda, i pripadnici naše države, znači, sve pozdravljam. Jedino što bi morao da kažem ovo na početku, kad sam predstavljen, da sam bio portparol 99. nisam, odmah posle rata sam bio, da ne bih oduzeo neko, da neko ne kaže, nije bio on, bio sam ja, jesam bio na toj funkciji, to je specifično bila, jer su svi pre mene bili u svoju funkciju, neku osnovnu, a ja sam bio samo portparol Vojske Jugoslavije i to od 2000. godine u maju do februara 2002. Znači, to jeste istorijski period i možda najvažnija, možda čak važnija ta 2000. godine, od 1999. iako ona je dramatičnija, ona je bila ratna, ali 2000. godinu mi živimo, jer su 2000. godine nas okupirali. Mi smo tek 5. oktobra okupirani, to mnogi ljudi ne shvataju. Za vreme rata nismo, uspeli smo u dobroj meri da sačuvamo i svoje snage, pa i svoj obraz, ali od 5. oktobra smo stvarno okupirani i okupatori zapravo odlučuju o našoj sudbini i zato mi sav ovaj period posle 2000. godine živimo taj period, ne živimo onaj prethodne, posledice tog što više nismo slobodni i zbog toga nam se sve događa ovo sa Kosovom i Metohijom, zbog toga ne znamo da li smo i koliko smo sigurni na putu u Evropsku uniju, zbog toga imamo probleme sa NATO-om i da li ćemo se uključiti u NATO, zbog toga smo došli u period kada je sve veći uticaj Rusije i Kine na ovaj prostor, a mi se nalazimo između Zapada i Istoka u dosta delikatnoj situaciji.
kada trebamo da se opredelimo, jer insistiraju i na istoku i na zapadu na našem opredeljenju, a to nama nije ni pametno da uradimo, jer ako se opredelimo za jednu od strana, onda imamo jako moćne neprijatelje. Da. I želimo da nemamo neprijatelje, a pritom se to ne događa, jer prosto takav je život. I takve su odnosi i na Balkanu, i u Evropi, i u svetu, da mi živimo još uvek tu 2000. godinu. Zato ja kažem da je to kada sam bio portparol, što bi rekli, na brisanom prostoru, bila važna godina, jer sam bio svedok, dakle, i onih čuvenih izbora, kada je Slobodan Milošević izgubio ili navodno izgubio izbore, još mi zvanično ne znamo ko je pobedio, jedni i drugi tvrde da su pobedili. Mislim, i ljudi koji su do tada vladali i ljudi koji posle toga vladaju. Znači, mi ne znamo šta se dogodilo na tim izborima, ali od 5. oktobra pa i onaj preteći 6. oktobar još uvek živimo, jer neko bi želao da napravi ilustraciju još uvek, neko bi želao da se vrati na prethodno vreme i tako. Zato sam reagovao na ovaj način. Hvala na toj ispravci. Hvala na lepom predstavljanju. Ja ću da kažem, ja sam ono što sam propustio u najavi da kažem, to su dve stvari. Prvo da pomenem neka od vaših, pomenuo sam da imate 24 knjiga, pretpostavljam 24 knjige da ste izdali, objavili, autor ste istih, znači, pretpostavljam da je dobar deo naših gledalaca ponešto od toga i pročitao, Nastanak velikog brata, Osvajanje slobode, znači, Ratovi budućnosti, Neokortikalni rat, skriveno misaono oružje, Kako misliti, Isceljenje informacijama, su neka od možda najvažnijih vaših knjiga. A ja, imajući u vidu, ja se zapravo sećam o čemu smo govorili u prošloj emisiji, a nekako pomalo i iz nekih neke svoje želje, imam predlog da o ovih sat vremena koji su pred nama malo posvetimo o najmlađoj kategoriji naših sugrađana, samim tim i najosetljivijoj, dakle, a to su deca. Dakle, imao sam priliku nedavno na YouTube kanalu da ogledam jednu vašu tribinu i ona mi je bila onako jako inspirativna, prve prilike 2 meseca je to bilo. Govorili, tema je bila, deca su bila u pitanju, u vrtlugu apokalipse i tako dalje. Pa evo, ja bih predložio da nam na samom početku kažete koliko je sve ovo što se danas dešava, u stvari koliko je to, koliko ta najosetljivija kategorija je izložena svim tim uticajima. Eto, mi jesmo onako, koliko su oni izloženi tim i koliko je opasnost da oni na neki način budu do te mere indoktrinirani da možda i ne mogu da se vrate na neki pravi put. Mi kada mislimo o deci, uvek smo brižni zašto smo odgovorni za njih. Deca, kada mislimo na decu, uvek mislimo na nekakvu uzrast do punoletstva. To je taj uzrast za koji smo zaduženi. Dakle, prosto tu decu moramo izvesti na put i dovesti ih do stabilnosti, da oni mogu sami posle samostalno da žive i da se izbore sa životnim izazovima i da rešavaju svojim iskustvom životne probleme. Dakle, jako je važno shvatiti da deca zapravo nisu toliko nežna koliko nama deluju, jer ona su kodirana zapravo, to su sve duše koje imaju već određen život i kada razmišljamo o tome određenosti života, šta ih to određuje, onda trebamo znamo da, budući da smo mi duše, ovde sad je razgovor dve duše pred ne znam koliko hiljada duša, možda za početak i manje, ali posle toga vidjet će možda tu emisiju više hiljada ljudi. Dakle, više hiljada duša će imati priliku da razmišlja o deci na ovaj način na koji sugerišem. Dakle, duša je važna, jer kada uđe duša u telo i kada počinje da se formira ličnost, to je to dete koje treba da vaspitamo od začeća, što bi rekli ljudi kada ne znaju
ili malo znaju, oni ne znaju da se dete zapravo obrazuje i vaspitava još u utrobi majke 9 meseci. Dakle, dete sve vreme prima informacije i emocije preko majke. I kako dobija 9 meseci informacije, onda mnogo zavisi od toga da li je majka bila pod stresom 9 meseci ili je lepo živela, šta je mislila, kako se ophodila prema životu, jer će to sve dete da upije, te sve informacije ono dobija sve vreme, zato što smo mi neka vrsta energijskih organizama, a naše misli su zapravo vrsta finotvarne energije koja nosi informaciju. Dakle, da informacije dolaze do buduće ličnosti sve vreme, a onda majka još posle 9 meseci vaspitava to dete na svojim grudima, govori o tome detetu i šta je to duša i šta su to misli i šta su to emocije i šta je život, šta je jezik, uči to čedo svoje. Kad kažete govori, kulturi, mislite, znači u pravom i u onom prenesenom. Hoću samo da kažem da je to, da je to važno kada se postavimo kako treba prema životu i ima dovoljno znamo, onda treba da znamo da smo mi odgovorni za to dete, ne samo kada se rodi, nego i 9 meseci ranije. Da, to je ta interesantna, ranije, zato sam insistirao da ovaj kako se sve... To je važno, zašto? Zato što tek posle, kada se formira ličnost, ličnost se formira onog momenta kada dete dobije ime. Dakle, to je još jedan od kodova duše, jer ime je jedan od kodova, on dobija genetski kod preko roditelja i u tom genetskom kodu ima zapise predaka. Govorim koliko je to kompleksno, to dete o kome sad treba govorimo, da ga trebamo shvatiti koliko je ono kompleksno. I ono, ako shvatimo koliko je kompleksno dete, onda ga poštujemo od početka. Dakle, čovek bi trebao da kada razgovara sa svojim detetom, čim se rodi, pa nadalje da ga stalno tretira kao odraslo dete, kao odraslog čoveka. Da ga ne stavlja u situaciju da razgovara sa nekim koji je manje vredan, manje važan i koji je manje pametan. Zato što se dešava da se rode deca koja imaju znanja kojima se mi čudimo. Dakle, mi se čudimo ako se rađaju se wunderkinzi, rađaju se deca sa znanjima za koje mi ne možemo da verujemo da postoje, da neko, recimo, sa manje od godinu dana već počeže da broji ili da rešava u tim prvim godinama života neke matematičke probleme bolje od svojih roditelja, da bolje sviraju ili ranije počnu da sviraju u odnosu na svoje roditelje. Znači, mnogo je kompleksnija ta ličnost ili ta duša o kojoj govorimo. Onda ćemo doći do toga zašto, kako to izgleda u vremenu. Osim toga što ga ime definiše ličnost, i onda dolazimo u situaciju da ta duša ima ime, kada dobije ime, već postaje ličnost. Ta ličnost treba da se nauči da ima dušu. Mnogi ljudi umru da ne saznaju za dušu i onda su zapravo bezdušni ceo život, a zapravo kada nauče na vreme da ima dušu, onda dolazi ono što govore Srbi u svom narodu kroz svoja predanja, kaže čuvaj dete svoju dušu. Dakle, retki su narodi na planeti koji znaju za dušu. Srbi spadaju u taj narod. Ja govorim zato što imam dosta prijatelja koji kažu, na primjer, ruski akademik, general major Gennadij Jakovljević Temnjikov, kaže da će Srbi spasiti ovu planetu zato što znaju za dušu. Dakle, zato što oni brinu o svojoj duši. Naravno, to ne znači da svaki Srbin ima taj nivo svesti, ali on na nivou arhetipa prepoznaje kod Srba to znanje i on vidi i u našoj poeziji i u našim odnosima da mi govorimo još uvek o duši. Duša je inače nestala iz školskih sistema krajem 19. veka, još 1879. godine, kad je nemački neuropsihijatar Wilhelm Wundt zapravo napravio neku radionicu za psihologiju
i ljudi su poistovetili psihu i dušu i tada mi napravili jednu veliku grešku, jer sada mi ne učimo o duši ni u jednom predmetu, ni u jednoj školi, što je jako velika greška, jer od toga da li smo svesni da su već mala deca duše koje treba učiti o duši i kako da čuvaju dušu i šta to zapravo čuvaju, gdje se duša nalazi, to bi to trebali da znaju roditelji. A kako smo došli u vreme da se ne uči o duši, onda smo sve dalje čak i od svog postanja, ali dalje smo i od Boga. Dakle, mi smo sve bezbožni, iz godine u godinu sve smo se više udaljili od Tvorca i tako da ta bezdušnost nas dovode u situaciju da imamo sve više problema. Dakle, ceo narod, ne samo naš narod, nego svi narodi koji su zaboravili za dušu. I konačno, znači, od tih kodova koji određuju buduću ličnost i te male velike ljude, ili što bi rekli dečake u pantalonima i devojčice sa suknjicama, koji sutra treba budu očevi i majke, njih još kodira i primarna ćelija daje im oblik, iskustvo koje je kod svih nas različito. Informacije su suština života i od toga šta mi radimo, šta dajemo deci od informacija, koje informacije nudimo, od toga zavisi koji će to biti kvalitet ljudi, šta će oni prihvatiti, da li će se ponašati kako treba, da li će se slagati međusobno, da li će biti u sporovima i konačno da li će ratovati. Znači, informacije su zapravo presudne i zato je važno da decu čim se rode posmatramo kao sebi ravne ljude i da ih vaspitavamo tako da oni imaju što manje problema u odnosu na izazove i iskušenja koje im slede u životu koji je ispred njih. Činjenica je, dakle, da roditelji vaspitavaju svoju decu, ali da je taj proces i, da tako kažem, obostran, dakle, da ide i u suprotnom smeru, da i ljudi, mladi bračni parovi, kad dobiju dete, da i oni na neki način se vaspitavaju, da se zrevaju. Recite, profesore, mogu li da vaspitavaju decu? Mogu li da se bave ljudi koji inače imaju problema sa sobom, koji imaju nesređene živote, nesređene misli? Mi smo ovde, mi smo inače, da otkrijem istu tajnu, gledalcima u studiju zbog lošeg vremena koje je napolje. Inače, trebalo je da budemo u Vitovnici, dakle, pa da se eto pozovem i na blaženo počivšeg oca Tadeja, dakle, kaže kakve su ti misli, takav ti je život. Mogu li ljudi koji imaju nesređene misli, tako da, da unose mir u te svoje dece? Ništa normalnije od toga da ljudi imaju decu. I nikad se nije biralo tako, ne znam da li bi to bilo i nešto poželjno, da proberemo ko ima pravo na to da ima decu, da li on zaslužuje da nekoga vaspita kad je već nevaspitan. I zato jeste srpski problem koji mi neprestano spominjamo, jer nas je sve manje, odnos rođenih i odnos umrlih je nepovoljan i zato se kaže da je to sve stariji narod i da godišnje izgubimo jedan grad zbog toga što imamo belu kugu. E sad, dolazite u jedan nevratan problem da mislite da treba što više da se rađaju deca, a nije suština da imate što više dece, namjerno ću reći kao Alistair Crowley, da imate što više budala. Jer ne možete roditelja koji je otac, recimo, kriminalac, a majka prostitutka, ne možete da očekujete od njih da će oni vaspitati decu kada sami nisu vaspitani. Praktično oni kad imaju svoje dete, oni prenose to dete društvu i postaju socijalni slučajevi. Znači, praktično društvo preuzima vaspitanje takve dece, jer ako ostanu kod roditelja, oni će ih naučiti isto ono što oni znaju, odnosno bit će isto tako loši roditelji i bit će tako loši za društvo i imat će društvo velike probleme sa njima. Dakle, kada bi se tako razmišljalo, Boga mi, i kad bi to država mogla da radi,
To bi veliki bio problem koliko bi njih imalo pravo da imaju deca, ali tako se ne razmišlja, neko bi to rekao i da je rasizam. I onda moramo da se vratimo u te prirodne odnose i da shvatimo da zapravo svaki roditelj takav kakav je, ima decu i da je samo stvar u tome da li društvo može da se postavi kako treba da izvaspita sledeću generaciju. Ja sam često na svojim predavanjima rekao, mi ćemo izaći iz ovih problema, pa čak mislim na ceo ljudski rod, ne samo na srpski narod, kada napravimo prvu generaciju vaspitanih vaspitačica. Dakle, kada prvi put izvaspitamo jednu generaciju koja zna ono što sam prethodno na početku rekao, šta je to duša, zna šta je to razmišljanje, zna dovoljno o tome koje probleme svaki čovek ima sa svojim mislima. Ja sam čak i sa akademikom Mihajlom Markovićem razgovarao vezano za njegovu knjigu Logika, koju sam kao gimnazijalac sa ponosom čitao i bio sam srećan što pripadam u toj školi koja uči logiku. I onda sam u jednog momenta rekao, jer smo bili i prijatelji, i on je objavljivo svoje radove kod mene u vojnom delu, kada sam bio glavni urednik vojnog dela, i mu kažem, a vi ste napisali pravila mišljenja, niste napisali šta je to misao. Zašto treba znati šta je misao? Iz prostog razloga što roditelj kad stasava dete pored njega, ono već sa 2-3 godine počinje da pita. Dakle, on negde njega interesuje to što ti mu kažeš, što misliš da trebaš da kažeš, ali on počne da misli i kaže, tata, on ti kažeš, ja mislim, on kaže, kako to misliš? Onda kaže, pa ne znam kako da objasni detetu kako misli, zato što ne zna ništa o mislima, nije nigde učio. I mi imamo, znači, već generacije, to su stvarno, mogući čak da kažem, više od jednog veka se ne misli o mislima, na neki način koji bi mogao da pomogne novim generacijama da stvarno misle. Jer ako ne znate šta je misao, ne možete odgovoriti detetu na misao i onda počinjete da mucate, tucate, nešto mu objašnjavate, ne kažete mu. I on tako godinama ne dobija odgovore na pitanja, jer roditelji ne znaju da odgovore na pitanja, i onda počne da razmišlja o roditeljima, čeka što oni šta pričaju. A nekad roditelji kažu da ne znaju. Ne znam ja to. Znači onda počinje to, a čekaj šta zna ako to ne zna. I ja sam čak pitao i vaspitače, vaspitačice, učitelje, nastavnike, profesore, kada zaglupi dete? Jako je čudno takvo pitanje dobiti, mislim, i od nekoga ko ajde, uslovno rečeno, razmišlja. I eto, ja sam većinu knjiga napisao o moći misli, znači, govorimo o mislima. Kada zaglupi dete? A kaže, a zašto misli da je zaglupi? Pa zato kad je mali, ono ima 2-3 godine, on vas pita tako lepe stvari, vi se njemu divite kako je pametan i govorite, prosto ne možete se načuditi kako je pametno dete, a onda prođe neko vreme i vi vidite ministra koji je glup. Da. Znači, i to garantovno glup, bez otkazno, što bi rekli, niko ne veruje da je taj čovjek pametan, jer kogod ga ocenjuje na neki način, on pravi poteze koje su glupi potezi, tako ne bi smelo ni da se misli, ni da se govori, dakle, ponaša se glupo, namerno kažem tu reč glupo, znači, zato što vidite ispred sebe budalu. A on je bio, kad je bio mali, nosio ruke na leđima, gospodske se ponašao već sa 2-3 godine i nešto se dogodilo među vremenom. I onda sam saznao, i bilo mi jako drago kad sam od jedne profesorice saznao, kaže, pa to ti je otprilike 6. razred 13 godina. I ja kaže, a kako sad to baš toliko precizno da mi odgovorite? Pa kaže, lepo. Do 13. godine roditelji, ili do 6. razreda, roditelji stalno nešto od deci objašnjavaju, a dete to nešto sluša, sluša, sluša i vidi da roditelj koji recimo puši, govori detetu da je to opasno po život i tamo piše, i on zna da čita, tamo piše da to može da usmrti čoveka. I on se pita kako to moj tata ili moja mama se ubija.
ubija se pred njim, što kažu. Onda postavi, on postavi sva ta pitanja i vidi da tu, da tu nema pravih odgovora i da roditelji nisu iskreni prema njemu. Oni ne govore iskreno. Oni su zapravo licemerni. E kad dođeš do, to, do te faze, da shvatiš da živiš u licemernom društvu, gde ima jako mnogo laže, i vidiš da bolje prolaze oni koji lažu, nego oni koji govori istinu. I tu sad imam, ja u nekim od svojih knjiga sam govorio, recimo, ima tri knjige, Ljudi i laži, na primjer, to je jedna čuvena knjiga, imate od Scott Pecka, recimo, isto knjigu Ljudi i laži, gde, gde vidite da kompletni narodi lažu, da, na primjer, Amerikanci su navikli da lažu, a onda vidite da postoji jedan niz, i to veliki broj knjiga, u Sjedinjenim Američkim Državama gde, gde pisci, vrlo ozbiljni pisci govore o lažima američkih predsjednika, pa onda vidite da, da, laže, da se lažu u Senatu i tako dalje. U stvari vidite da to dete koje je već stasa tu negde do, te, do tog šestog razreda, da njemu je život u suštini već negde jasan i vidi da bolje prolaze lažovi. Vide da se ti takozvani snalažljivi bolje prolaze u životu i počinje dete da oponaša sistem. Dakle, od onog momenta kada počne da oponaša sistem, od tada on zaglupi. Dakle, to je to. Do tada on je bio prirodan, od tada kada se uklopi u sistem koji je zapravo lažan sistem. Mi živimo na planeti, slobodno možemo reći, planeti laži, planeti mržnje i planeti ratova. Eto, ja govorim kao čovjek koji istražuje najmanje 30 godina teoriju ratovanja i znam pouzdano da su osnovne stvari koje izazivaju ratove, zapravo informacije, razliku informacijama, opredeljenost ljudi, a pritom to, to licemerje gde mi zapravo sve vreme lažemo i sebe i lažemo druge i spremni smo da te svoje laži štitimo po svaku cenu, pa čak i životom, i zato se dolazi čak i da, do ratova. I ova planeta se zove planeta ratova. Ima samo još jedna planeta koja ima ime po ratovima, to je planeta Mars, koja je zapravo, ovi teozofi kažu da se tamo ratuju naše duše, da tamo ratuju međusobno arhanđeli, na primjer, i arhdemoni. Gospodine Radišiću, postoji nešto što je zaista, prosto ne možemo da preskočimo tu temu kad ste već tu, dakle, da se njene dotaknemo, a naravno vezano je za ovu našu primarnu temu o moći misli. Jedna od vaših teza, ja ću da postavim pitanje, ono je samo po sebi retoričko, jer ja unapred znam odgovor, možemo li mi da se razbolimo od naših misli i kako teče, kako ide taj proces? Pa ne da možemo, nego niko drugi ne može da nas razboli, možemo samo sami sebe da razbolimo. Ne postoji ni jedna varijanta da neko u toj sferi utiče na nekog drugog. One mistifikacije sa tim kako postoje neka magija, to su sve gluposti, kao što je glupost da kažete da postoji hipnoza kad postoji samo autohipnoza. Hipnotizer može da vas dovede u stanje da se autohipnotišete. Tako i u ovoj oblasti sa mislima. Vi mislima utičete na sopstveno telo, jer sve vreme kad mislite, to se zove i psihosomatika, jer su vezane emocije i misli, i zapravo mislima utičete na svoje telo, možete da ga podesite i razdesite, što znači da sve bolesti su praktično naše bolesti, jer smo ih mi izazvali. Ali tu ima jedan niz koji je jako važan, kad sam dobio to pitanje, budući da je grob oca tada je tako blizu, znači ono njegovo, kakve su te misli, takav ti je život. Ja sam pročitao dosta knjiga i na zapadu gde samo drugim rečima, sa malim modifikacijama kažu isto što je otac tada je. Ali ja ću reći kakav je to niz, da prosto da bi me ljudi razumeli. Kako čovek misli? Kao prvo, kad naučimo da mislimo, a to znači nešto mora da znamo o mislima. Eto, ja kažem, morao sam napišem 5 knjiga da bi me ljudi razumeli šta su to stvarno misli. Da sam mogu da napišem u jednoj knjizi, rado bih to uradio. Da sam mogu u brošurici još radije. Dakle, da sam mogu u nekoliko rečenica, ja bih rado to uradio. Ali,
kad dođete u, u svom samousavršavanju do tog stepena da uspete da mislite o svojim mislima, tada ste na početku. Mislite o svojim mislima. Dakle, kad vam naiđe misao, to je ono što Nikola Tesla rekao, misli nisu naše. Vi dobijete, dobijete ideju ili dobijete misao, kad dobijete. To se u određenom, postoji procedura kako se dobijaju misli, ali mi smo, opet što bi rekao Nikola Tesla i što bi rekao Gurdžijev, kosmički mehanizmi i mi zapravo smo prijemnici i kada dobijemo misao, onda razmišljamo da li je to dobra misao. U hrišćanstvu se kaže da li sa levog ili desnog ramena. Dakle, ako dobijemo negativnu misao, treba odmah da je odbacimo. Nećemo da mislimo. Idemo, to odbacujete i kad naiđe sledeće, kad je pozitivno, mislite tako. Kada su vam čiste misli, onda vi nemate nijedan pojam koji nije čist. Znači, nemate iz pozitivne misli ide pozitivna reč. Dakle, čovek koji ima čiste ili pozitivne misli, on neprestano govori isključivo pozitivno. Evo, mi ćemo u ovoj emisiji dokazati kako je moguće govoriti pozitivno. Da nikoga ne povrediš, a da pritom nijedna reč nikoga ne povredi. Dakle, govorimo samo pozitivne misli. Ako vam te pozitivne misli pređu u naviku, i vi samo pozitivno govorite, vi formirate pozitivan karakter i onda kad vas neko posmatra, on kaže kako je ovaj čovjek pozitivan. Ja ga nisam video ni da se naljutio, nisam video da je opsovao, nisam ga video, jer ne može opsovati kad nema psovku. Nisam ga video da se namrštio, nisam naljutio, nikad nije bio besan, znači ništa, zato što on je uvek smiren i govori lepe stvari i onda je on pozitivan karakter. Kada se vi formirate kao pozitivan karakter, svi oko vas počinju da vam se okreću kao prema pozitivnoj ličnosti. I tu dolazimo do one ključne rečenice, kada se ponašate pozitivno, onda vam je i sudbina pozitivna. Ima ljudi koji tvrde da to nije, kaže ja sam pozitivan, ali imam lošu sudbinu. To je nemoguće, to je samo neko ko bi hteo da opravda svoje ponašanje koje nije dobro. Da, pozitivni ljudi čak nikad ne naglašavaju svoju pozitivnost. Dakle, on je, kad je pozitivan, to ti je isto kao kad bi nekome, ja vama sad nešto poklonim tu i onda kažem, evo ja sam njemu poklonio, samim tim sam ja poništio taj svoj poklon. Dakle, ne mogu da se pohvalim sa tim da sam pozitivan. I vraćam se na to. Znači, ako imate pozitivne misli, onda imate i pozitivnu sudbinu i vraćamo se na oca tada, kako su ti misli, takav ti je život. Jer je vam sudbina zavisi od vaših misli, a ne od tuđih misli. Ima i drugi jedan niz, isto jako vezan, mislim jako vezan, ali vezan je za naš način razmišljanja. Jer mi stalno hoćemo nešto da uradimo u životu. Dakle, pokušavamo da ostvarimo neke svoje namere. I to teče neprestano. Naravno da ima ljudi koji ne znaju da zadrže misao i da duže misle o nečemu, jer ako duže misle o nečemu, onda ima veću šansu da ostvare svoje zamisli. Nego ono, padne mu ovo, na pamet natrči neko na njih, drugi promeni mu tu ideju, natrči treći, on opet kao nestabilna ličnost ide nešto radi treće i to su ti i lakoverni ljudi i lako je na njih uticati, nisu se dovoljno formili kao ličnosti, ali ako hoćete da ostvarite bilo što, dolazimo bukvalno do onoga što je govorio Isus Hristos, poželi, znači išći, ostvarit ćete se, a to je otprilike ovaj niz. Ako čovek želi, ovo je odgovor i za sve ljude koji se razbole pa ne znaju šta da rade, ako čovek želi da ozdravi, na primer, onda on već ima prvi korak ili prvu kariku, koja je jako važna. Bez želje ne može da se ostvari samoiseljenje, ne može da čovek popravi svoje stanje. Sledeće mora da ima volju. Ima ljudi koji žele, ali nemaju volju.
postoje procedure za stvaranje volje u ljudima, ali bez želje i bez volje je nemoguće pomoći sebi. Da bi mogli dalje da nastavimo u ostvarivanju tog nauma ili namere, mora da veruje. Dakle, bez vere je nemoguće ostvariti bilo što. Ako verujete, morate verovati sebi prvo. I ako čovjek hoće, recimo, da se iseli, da bude zdrav, on mora verovati lekaru. Pa onda on izabere lekara. Ako ne veruje tom lekaru, zadžaba je otišao kod njega. Ako ne veruje u lek koji je dobio od lekara, znači makar na nivou placeba, ili evo, ono suprotno od toga noceba, dakle, ako ne veruje leku, neće mu pomoći lek. Što znači da je ta vera presudna, a ne to šta je sadržaj leka. Jako je važno, znači, verovati. I konačno, da bi ostvario taj svoj cilj, on mora da stvori živu mentalnu predstavu cilja i da dovoljno dugo zadrži tu predstavu cilja u sebi da bi mogla ona da se ostvari. Ako isto... U ovom slučaju bi to bilo sebe kao zdrave. Sve to može. Pa mi možemo, kad bismo mi znali da želimo, što bi rekli, mi bismo mogli da vladamo i vremenom, mogli bismo da izvršimo korekciju vremena, mogli bi recimo da sprečimo rat. Dakle, mnoge stvari, ali podrazumijem se da dovoljno ljudi misle jednako, jer su misli zapravo najmoćniji, ne postoji ništa moćnije. U tom kontekstu onda i sledeće pitanje, kad su misli već toliko moćne, kad je to toliko moćno oružje, da tako kažem, može li se to zloupotrebljavati? I kako i na koji način se to čini? Pa zloupotreba je uvek protiv sebe. Znači, jeste, da naravno može. Mislim, ako... To su one druge misli o kojima sam govorio da nisu poželjne. Lako ćete prepoznati ljude koji zlomisleće ljude. Uzmite samo, recimo, Madeleine Albright ili ovu... Pa čak i ove naše žene koje se bore protiv srpskog roda, sad da ih ne nabrajam, da ne uđem u politiku. Sve deluju ružno. Ta ružnoća je zapravo od zla u njima. Jer ako ne govore istinu, oni su se već opredelile za zlo. Neke i ne znaju da ne govore istinu jer su samo dobile i prihvatile neistinite informacije. Ali zapravo, kada neko misli, te negativne misli, one izazivaju promene u organizmu, recimo luči se izvrsni otrovi u organizmu i nagrizaju organizam i mnoge od tih osoba mnogo ranije umru nego što su očekivali. Naprimjer, Engelberger, Lorenz je učinio mnogo zla, umre u 69. godini života, nisu uspeli onoliki bogataši za koje on radio te zle namere, što bi rekli, nisu uspeli da ga spase, ne mogu se spasiti čoveka od njega samog. Da. Jer zapravo, kada neko misli, to najbolje znaju alhemičari, dakle, ako ti imaš negativan odnos prema nekoj ličnosti, da li je to vrsta pakosti ili neka vrsta uroka ili šta god ti misliš negativno nekom drugom, to ti se uvek vraća kao bumerang. Tako je zamišljen. Ne samo naš misaoni svet, nego je kosmos tako funkcioniš. Znači, naša misao, kada izlazi iz nas, ona ima svoj domet, ona je vrsta energije i prostire se kroz prostor i uvek kad dođe do kraja, vraća se nazad. Prosto je nemoguće. Uvek se vraća taj informacija. To je ono što želim da vas... I zato mi moramo da pazimo o tome šta mislimo, jer ćemo sigurno imati posledicu povratka te negativne misli. I ne treba misliti negativno, jer ona razara pre svega tog čoveka, a to ne znači, opet ako govorimo iz aspekta alhemije, to ne znači da i ona osoba o kojoj se misli negativno, da i ona nema posledice. Imaju obe osobe s tim što strada više mislilac ili taj koji je pokrenuo misao, negativnu misao. Mi smo
na žitelji planete Zemlje, u kosmosu smo, dakle, a kosmos je opet, sad ću da parafraziram neke vaše misli iznete u vašim knjigama, na tribinama na kojima ste nastupali, govorili, je u suštini, sastoji se od tri elementa, to su materija, zapravo tri stvari, materija, energija i informacija. Tako je. Čovjek je isto tako, funkcionišemo na tim i tim frekvencijama. E to želim da vas pitam, da li je na tom nivou moguće manipulisati ljudima i u pogrešnom, u lošem smislu, a i u nekom dobrom, znači, ispraviti ljude koji možda nisu na nekom pravom. Pa budući da, da, to je odlično, ste to napravili osnovu za odgovor iz prostog razloga, da, ako postoji samo energija, u kosmosu postoji zapravo samo energija, a materija je energijom uobličena energija i ono što presudno odlučuje o našim odnosima je informacija. Dakle, ta informacija može da bude pozitivna i negativna. I to, da li je ona pozitivna i negativna, odlučuje o ponašanju, dakle, tamo gde ima jako mnogo negativnih informacija, tamo je mnogo kompleksnija situacija, tamo je haotično stanje, a tamo gde su pozitivne informacije, tamo može da bude i blagostanje. Budući da se sve u kosmosu razlikuje, a kosmos je, eto, sve što bi rekli, to možemo da kažemo da je kosmos, ako mislimo na sve što postoje, onda možemo da ga poistovetimo sa Bogom, dakle, jer je Bog sve. Dakle, ali po čemu se sve razlikuje kod nas? Budući da smo mi čulna bića, mi razlikujemo sve oko sebe samo na osnovu frekvencija. Dakle, zašto treba spomenuti frekvenciju u kosmosu? Zato što život postoji samo tamo gde postoji kretanje energije, i to kretanje energije je uvek u nekakvom ritmu. Dakle, postoji taj ritam. Oni koji se znaju, razumeju u fiziku, oni mogu i da nacrtaju različite ritme. Znači, da li je to sinusoida ili to neki neka pulsacija ili slično. Sve jedno je. Dakle, koliko je on kontinuiran ili koliko je isprekidan i tako, ali ritam postoji. I sve u kosmosu je ritmičko, tako da postoji, znači, ti prirodni ritmovi, i zato mi imamo, recimo, bioritam, pa onda kod čoveka imate ritam koji je godišnji ritam, kvartalni ritam, mesečni ritam, sedmični ritam, dnevni ritam, i na osnovu tog ritma može čak i da se daju lekovi. Dakle, ako tačno znate ritam srca, on nije uvek isti, dakle, nije isti zimi, isti leti, nije isti sedmično, nije isti mesečno, dakle, kada se to sve zna, onda vi zapravo možete da utičete na promene ritma. Ali ono u tom ritmu što je možda važno, to što ste napomenuli, to je frekvencija, to je učestalost ritma. Dakle, frekvencija je ono što naša čula najbolje razumeju. Čvrsto telo, plazmatično, tečno i gasovito se razlikuju samo po frekvenciji. Znači, ništa, to je isto, imate istu vrstu materije, ali samo po frekvenciji se razlikuje. Ovo što mi gledamo kod sebe, sve boje se razlikuju samo po frekvenciji. Dakle, tačno se znaju frekventni opsezi, zvuk, sve zapravo frekvencija. I kad je stvaralac svega postojećeg stvarao, on je očigledno pravio to na osnovu obrazaca. S jedne strane nas je napravio da budemo svi slični, znači imamo istovremeno sličnost i imamo potpunu različitost. Dakle, mi smo svi apsolutno različiti, mi smo svi unikati. Ne postoji u kosmosu ništa što je isto, a pritom je model isti. Da. Dakle, to je jako važno shvatiti da je čovek neka vrsta šablona, neka vrsta mehanizma koji ima sposobnost samoosvešćivanja.
I tu sad dolazim u ovo šta se očekuje od čovekove duše inače. Dakle, mi napredujemo. Koliko god ovo izgleda planeta rata, planeta izazova i iskušenja, ljudski rod napreduje i to napreduje tako što polako postaje svestan te mogućnosti samosvešćivanja. Dakle, da može da digne dušu na viši nivo, kad počne da brine o svojoj duši. Ovo sve što nas dvojica sad razgovaramo je upravo ono što treba saopštiti deci. Dakle, kada deca budu imale roditelje koji će moći da im objasne prvo, eto, te sve ritmove, kako to izgleda, pa što su oni u tom svetu, pa onda da imaju dušu, pa da je dušu potrebno dići na viši nivo, pa zašto žive, šta je svrha života, onda da, kako je moguće podići se na viši nivo, o čemu treba voditi računa kada se duša diže na viši nivo. Kakav će odnos biti prema stvarnosti, kada ćete imati najveću dobit od toga. Ja sam negde, to sam više puta spomenuo, srećan što sam pripadnik srpskog roda i što taj narod eto tu živi gde živi, što znači na sučeljavanju i na dodirnici između istoka i zapada, zapravo s jedne strane, baš onako kako je sve ostalo uređeno ili izgleda paradoksalno, s jedne strane mi smo na najlepšem mestu na planeti, dakle ne postoji lepše mesto na planeti, a istovremeno je to najopasnije mesto na planeti, zato što svi žele da bude na najlepšem mestu. Da, to je nekako i logično. Znači taj grabež je normalan, ništa normalno, posebno je normalan u materialističkom svetu, u svetu gde vladaju mamonisti. Evo sad sam čuo, to je od juče valjda, ideja da Rusi tuže mamoniste, znači ne Zapad, nego mamoniste, zato one koji su izmislili novac i preko novca zapravo zarazili celu planetu. Jer je novac, ali to je mamonistički pristup, zapravo Bog mamon je Bog novca, dakle, ko... Oni izazvali sve do te mere da je došlo do sučeljavanja i do toga da će biti sukob neminovan između istoka i zapada, onda jedini način je da, ili lakši da se spase i odbrani istok tako što će delu zapada koji je svestan da je mamonizam negativan, delu zapada biti jasno i oni će se podeliti oko toga da li treba napasti i Kinu, i Rusiju, i Indiju, i one sve zemlje na istoku koje drugačije razmišljaju. Jer su i Rusi i Kinezi zapravo zaraženi od strane Zapada. Ja sam napisao jednu knjigu koja se zove Kako izlečiti Zapad, u kojoj sam dokazao da planeta zbog zapadnog načina razmišljanja, tako kako su govorili nekad Luigi Pirandello i Thomas Mann, Carlos Forza i najveći umovi svog vremena, da je ta dekadentna zapadna civilizacija kvantitativna, za razliku od kvalitativne istočne. E sad kad neko kaže, ja i ovde... Troši resurse planete. Ne samo što troši resurse, nego baš evo, ja susrećem ljude, kaže, a šta bi ti hteo ti da ideš da živiš u Rusiju, šta tebi bolje Rusija od Amerike? Ne bih želeo da živim u Rusiji i u Americi. Dakle, ja bih želeo da živim u Srbiji i da me ne dira niko, da nas puste na miru i da možemo da mi razmišljamo svojim mozgom, a ne da razmišljamo šta da nam rade ili da li smo mi podobni za jedne ili druge. Oni nas stalno nešto prisiljavaju. Niti bih voleo da imamo, okupatori su nam sad ovi sa Zapada, Evropska unija i Sjedinjene Američke Države, ali ne bih voleo ni da imamo okupatore iz Rusije, ni Indije, ni Kine. Dakle, nije naš odnos prema stvarnosti takav. Naša je stvarnost na našu nesreću je samo zato što oni žele jedni i drugi ovaj prostor. Želi naše resurse i to im je u tom kvantitativnom, pozitivističkom, kapitalističkom pristupu je njima važno samo da uzmu tu materiju, dakle da preuzmu resurse, jer će ona njima biti bolje. Njima je to važnije, a naravno da vole i da osvoje prostor. Tako da ja smatram da
sledi taj sukob, znači on je toliko očigledan i mislim da će se dogoditi jako brzo i da je vjerojatno ova godina presudna tome, možda je to početak tog konačnog obračuna između istoka i zapada. I nažalost, mi ne možemo da budemo tu negde mimoiđeni. A zašto sam rekao da volim što sam Srbin i što ovde živimo? Zato što u takvom svetu, ako znate šta je duša, onda se najviše uzrasta duševno kada imate najjače izazove, najveća iskušenja. Dakle, najviše se uči i to ubrzano uči. Čovek koji nema izazove iskušenja, koji ne rešava nikakve probleme, on taj život bolje da nije imao. Mislim, on mogu da legne negde neku klupu i da preživi taj život, ono što ne zna zašto je bio tu. Ovde je reč o tome da je najvažnije da čovek shvati zašto živi. A živi upravo zbog toga da iskoristi taj svoj život, tih svojih, koliko od neko ne živi ni jednu godinu, a koliko god da živi, da to nije bezrazložno i da u tom svom životu ostvari što više. A ne može ništa drugo da popravlja osim sebe. Ja ne mogu vas da popravim, ja mogu samo sebe da popravim. I to je suština, kad to neko shvati, da je suština te vrste sebičnosti. Kad vi poklanjate sebi pažnju i brinete o sebi, jer nemate vremena za druge, vi zapravo imate vremena za sebe. A kada sebe podižete, svi imaju koristi od toga. Dakle, ako sam ja svaki dan bolji čovek, onda prvo ima moj bračni drug, moja deca, komšije, svi imaju koristi od toga što sam ja svaki dan se bolje, jer ja ću tada biti davalac, a ne primalac. E to, znači, svi imaju koristi od čoveka koji uspeva da se digne na viši nivo, to je suština života. Gospodine Radišiću, kad pričamo o svemu ovome, meni se nameću dve teme. Znači, ponovno bih se malo vratio na ovo pitanje vaspitanja dece. Ja bih vas zamolio da nam nešto kažete o toleranciji. A o toleranciji u tom smislu, koliko roditelji mogu i smeju da budu tolerantni, recimo, ako su svesni toga da su deca njihova izložena toj vrsti agresije na njihove misli, misalnoj agresiji kroz propagandu. Tu sad mislim pre svega na, eto, uzet ću paradigme, recimo Coca-Cola, te reklame za to piće, onda ona 25. slika u, kako se zove, koja deluje na podsvest i tako dalje. Nešto malo o tom. Prvo da se razumemo, nevaspitani ljudi ne mogu nikoga da vaspitaju. I onda je tu tolerancija minimalna. Dakle, kod nevaspitanih ljudi nema tolerancije. A ko je vaspitan, on od početka dete vaspitava i ne može da se desi da to dete bude agresivno ako je dobro vaspitano. Dakle, pravo vaspitano dete se vaspitava iz sekunda u sekund. Znači, nema propusta u vremenu ako ga prepustite bilo ko, 20 minuta vam je van kontrole, on će za tih 20 minuta da dobije neke informacije koje mogu da budu posle pogubne za njega. A mi nemamo vremena da imamo vremena, to je rekao Serge Moscovici jednog momenta. Kako nemamo vremena, onda smo stalno u problemu kako vaspitati dete kad te život stavlja neprestano na razapinje, na krst te stavlja. I mladi roditelji imaju još veće probleme, jer se oni sve vreme udaljavaju od onih vrsta vaspitanja koje smo mi imali, kada su naši roditelji imali više vremena, jer ovo je ubrzano istorijsko vreme. I ja ih baš dobro razumem što ne uspevaju sa svojim decom i što deca vrište oko nas. Nikad to nije bilo toliko. Ja sam sad bio na bazenima, deca vrište, bacaju se, tamo piše ne skači u bazen, on skače u bazen, znači sve radi ono što ne treba da radi, a to znači da je nevaspitana. Nevaspitane su mu roditelji. I tu počinje to da li može da postoji tolerancija. Nikad se više nije govorilo o toleranciji nego u ovom vremenu.
ne, sve više se o tome govori, ali to govori tamo neko ko je plaćen da priča o toleranciji. Ko zna da li i ta osoba koja je plaćena za toleranciju zna šta je tolerancija i da li uopšte ona postupa u skladu sa tim, da što ovo vreme licemerje, onako izraženog licemerja. Agresivnost, možda ste mi dali divnu priliku da vam kažem, razmišljao sam, pošto sam dosta knjiga pročitao, posebno velikanima poput, ajde kažem, Nikole Tesle, pa Leonardo da Vincija, Newtona, Einsteina, koga god bi se setio, neka to bude Beethoven ili neki vrhunski slikar, svi ti ljudi su verovali u Boga. Dakle, mene su pitali, kaže, vi ste oficir, pa još naučnik, malo pa spominjete Boga. Kaže, pa Bog je sve prisutan i sve proživljujući. Ako toga nisam svestan da je Bog, evo recimo Bog među nama, kako bih mislio, šta bih tu ja rekao? Kada ste svesni tog fenomena da je Bog u nama i da je Bog među nama, što bi rekli, sve prisutan i sve prožimajuće, u nama je zašto nas prožima, a prisutan je što... Znači, ja sve vreme moram da mislim o svojim mislima, on zna šta ja mislim i zna kad govorim, da li govorim kako treba. Zašto to napominjem? Zato što svi velikani su verovali u Boga. Ne postoji ni jedan od tih koji su ostali zapisani u istoriji da su nešto doprinali ljudskom rodu da nisu verovali u Boga. Ali ima još jedna stvar. Niko od njih nije jeo životinje. Da. Niko od njih nije jeo životinje. Uzmite od Pitagore, znači koga god spomenete, Isusa Hristosa, ako spomenete svete oce, ako spomenete bilo koga, imate njihove, možete nađete tačno šta su jeli, dakle, sve je to zapisano. Niko od njih nije. Zašto? Zato što se agresivnost razvija i preko tog fenomena šta se sve događa sa životinjama koje treba da žive sa nama, imaju neku ulogu u našem životu i mi sa njima treba da sarađujemo. Treba da ih volimo isto kao što se traži od nas. Mi treba da volimo. To u mojoj knjizi kako misli stvaraju kosmos. Ili misli stvaraju kosmos. Tu piše između ostalog. Naše misli utiču na kristale, na biljke, na insekte, životinje i na druge ljude. Ali ono što je možda još važnije, kristali, biljke, insekti, životinje i drugi ljudi utiču na naše misli. Dakle, mi smo sa njima povezani. A životinje nas čitaju. To bi rekli, to sad recimo u jednoj od knjiga Osvešćenje se zove, govorim samo u jednom poglavlju, samo u životinjama. Komunikacija čoveka i životinje. Meni je sletala svraka na ruku. Ima dva teksta, ima objavljena o tome. Onda se ljudi čude kako može divlja ptica da sleti na ruku. Zato što ona zna da je volim. Ja govorim o tome, ako vi možete da imate komunikaciju sa životinjama i biljkama, a zašto ne biste imali sa ljudima? Zašto nekome rastu biljke tako da vi vidite ljubav između osobe koja gaji biljku i biljke koje uzvraća s tomu? Mi ne znamo, recimo, kod biljaka da ne smemo da je lomimo ili da imamo pravo da je beremo samo kad je zrela. Jer ona je zaštićena sve ostalo vreme, možemo da se otrujemo. Znači, samo kad je zrela. E, mnoge stvari bi trebalo da naučimo, da bi mogli da naučimo decu, kako oni da misle o tom životu. Kad mi naučimo odrasli, ali vidite, ja sam sreo mnoge ljude koje, čak kad čuje ovako nešto, on kaže, ko je to čudan čovjek, što on priča. Ništa nisu učili od toga i strano im je, da slušaju, a kamoli da preuzimaju ili da čitaju više nego što čitaju ili budu svesni koliko zapravo u ovom svetu nemaju šta da nauče, na primjer sa televizije. Ja idem od kanala do kanala, verujte, ja ni od čega ne bežim. Moje kolege znaju da kažu, ja ne koristim televizor, ovo kaže, ja ne slušam ovo, ovo ne čita ništa. Dakle, on kaže, ne čita štampu, ništa ne čita. I onda se ja mislim, na osnovu čega on uopšte ima informaciju, dakle su mu informacije. A pređem sve kanale i vidim da je to prosto kao zločin da je ispred mene.
Znači, ništa nema normalno, ni na jednoj televizijskoj emisiji. Vi nemate, recimo, čak i oni koje mi plaćamo televizijske emisije, vi nećete dobiti, nećete dobiti pozitivnu informaciju. Ono što je meni teško kao Srbinu, da mi nemamo, recimo, svoj kanal, nijedan u Srbiji nema srpski kanal. Da. Znači, gde mogu, kada sam to govorio u početku, ona kaže, kako nema, pa ovo je, pa kaže, ne ste videli da su to sve oni Srbi u velim rukavicama. Nemaš pravo da budeš glup. Dakle, suština je da, sloboda je u tome da ja, recimo, imam pravo da kažem to što mislim. To može da bude glupo. Onda, ako je to glupo, svi ljudi koji slušaju, oni će reći, ovo viš koliko gluposti rekao čovjek. Mislim, mogu i da analiziraju priče o tome. Ali suština je da ti imaš pravo da kažeš to što misliš. E, a oni brinu o temi da li ćeš ti nešto pametno da kažeš, nećeš. Dakle, kad bude Srbija slobodna zemlja, onda neće biti svi kanali srpski. Dovoljan je jedan srpski kanal. Ali u svakom slučaju ne mora da budu srpski kanali, ali treba jedan bar da imamo da bi mogli da mislimo o svojoj sudbini i da vaspitamo svoje decu onako kako kaže Temnjikov. Pa ne sad, i Grabovoj je došao to isto u Srbiju. Znači, to su već velikani, svetski velikani. Mi smo sad skupili trenutno u Srbiji 5-6 svetski vrednih ljudi koji su došli zato što smo mi bolji od ostalih. Tako oni kažu. Da. Ja mogu bi kažem mnogo toga što nije u redu kod nas, ali nije u redu da čovek se bavi samo pljuvanjem, a posebno pljuvanjem svog roda, zato jer ga on nije napravio. A naravno da bi imao, šta da kažem, svim ostalim narodima. Gospodine Radišić, ja imam jednu ideju, ovako neka misla, pošto polako dolazimo onako u neki vremenski tesnost, na samom smo kraju ovog termina koji je rezervisan za ovaj naš razgovor i emisiju, a želim da sa vama podelim neki svoj utisak. Vas ljudi vole da slušaju ovo o čemu govorite, vaša predavanja, vaše tribine koje organizujete, pa koje su posle emisije u kojima učestvujete na YouTube-u, imaju zaista onako impozantan veliki broj pregleda. Ja mnogima, ja pokušavam sad da se stavim u ulogu nekog od naših gledalaca, namjerno neću da kažem prosječnog gledalca, nego nekog dakle, ko sad gleda sve ovo i razmišlja, mi smo onako prošetali kroz različite teme. Vi dolazite iz vojne struke, kako ste i sami rekli. Mi smo pričali i o teologiji, o filozofiji, o moralu, o etici, dakle, o vaspitanju, psihologiji, tako, o fizici, o frekvencijama i tako dalje. Imate li vi utisak da nama ovako u ovom našem sistemu, ja opet se vraćam na decu, u obrazovnom sistemu, možda fali i u medicini, možda i u lečenju, dakle, a lečenje je opet, ako se da izmisli sve potiče i to je nekako povezano, taj neki holistički pristup, dakle, da ovaj... Da li ga imamo ili da ga nemamo? Da mi ga nemamo, da li vi imate utisak da nam je potreban? A vi ga, ja imam utisak da ga vi ovako posjedujete. Meni se desilo više puta da kaže neko tamo, vi holističari, znaš ovo kako kaže. A u stvari, zapravo, to je stvarno velika greška da neko ne shvata što znači holistički pristup je sveobuhvatan. Dakle, vi ako hoćete da vidite celinu, ne možete da pipate kao slepci slona, znači da svako nešto drugo vidi od onoga što jeste. Što je sveobuhvatniji pristup bilo kom problemu, to je lakše rješenje i kvalitetnije rješenje i potpunije rješenje. I logično je da mene narod voli, da, meni se dešava da ja na tribinama prođe, recimo, treba da bude sat vremena, sat i po vremena sa pitanjama i sad, posle toga ne ostavim 2-3 sata, a vreme je ono, svima nam treba to vreme. I onda njih pitam, jel imate vi kuću? Znači, ja ih pitam, jel imate vi kuće? Jer ja njima kažem, ono, kada je završeno predavanje, da moraju oni da postavljaju pitanje. Znači, to su... I to predavanje, ne mora bude ni sat vremena, može da bude i manje. Ali u svakom slučaju, neće da idu kući. I onda ja njima kažem, treba da idete kući. Ali onda njima je jako zanimljivo što imaju priliku da neko im govori iskreno, dakle, da oni znaju da to je iskreno. Ja nikad ne kažem da govorim istinu. Ja ne znam kako bi mogao da znam istinu ili celinu istine ako sam isto vaspitan kao i svi ostali. Znači, nisam ja u nekom došao s Marsa, mislim, ja sam sve to iz te
istu ponudu imam i u knjigama i u televizijskim kanalima i sve to je isto. Dakle, nisam ja ništa posebno, ali tu jeste stvar što oni osjećaju da ja govorim iskreno to što govorim i da hoću da zajedno rešavamo probleme, da nešto učinimo, da nam bude sutrašnji dan bolji od današnjeg. To uopšte, znači kad vi to uradite što su radili Švajcarci u svom ustavu, samo stavite to, ništa drugo nije važno u životu, da sledeći dan bude bolji od sadašnjeg. Ako vi imate to uspete da uradite, napredak je neminovan. Ali da biste to uradili, treba tu jako mnogo znanja. Znači, morate da imate umne ljudi koje vodite, koji vas vode. Morate da imate takav sistem gde će, na primer, ako se zna da imamo kriminalce, onda te kriminalce neko da izoluje na određen način kako je to propisano, a ne da sarađuje sa njima. Dakle, nego je sav što su tome da ako ne funkcioniše država, onda mnogo toga nije u redu. I mislim, mi imamo taj najveći problem. Nisu nam neprijatelji toliki problem koliko smo mi problematično zasnovali državu. Dakle, mi u stvari i nemamo trenutno državu, nemamo ni vojsku, dakle, te osnovne institucije nemamo i naravno da zajebemo svi zajedno. Šta će biti sa nama kad ne znamo gde su nam granice, šta će biti sa nama kad nam svi prete, a trebalo bi da se dokopamo mira, pa da u tom miru se što bolje organizujemo. Dakle, sad već što su tome, moraš da znaš šta je organizacija, ja sam doktorirao teoriju organizacije, s lakoćom bi okupio najumnije ljude u Srbiji, iako tam redam, evo Dejan Lučić traži komitet od 300, nemam ništa protiv, svaka mu čast, i ono kako je zamislio da oni dođu sa svojim biografijama i sa ponudom rešenja, lepo je to. Ali teorija organizacije sve to već je rešila. I kad bismo mi imali nekoga ko je svestan toga da treba da budemo organizovani, da treba više znanja nego što imamo, nemamo znanja da što nam naš školski sistem ne obezbeđuje znanje, pritom je sad Božidar Mitrović tužio Ministarstvo prosvete i mislim s pravom je tužio da što nam podastiru lažnu istoriju, dakle ono da smo mi došli tu u 7. veku, kao što lažu Ruse da su oni došli odavde u 7. veku, dakle nas pune lažima. A tu škola ne sme da radi. Eto, fali nam znanje i konačno nam fali i mudrost. Mnogo smo poteza napravili koji nisu mudri, pa nekad izazovemo, što bi rekli, neke koji inače samo čekaju da ih izazovemo. Tako da smo platili ne samo u ovom veku, nego eto, srpski narod je mnogo, mnogo toga platio kroz istoriju. Nekad ni sam tog nije svestan, a da ne pričamo onima koji su naučeni da nam načine zlo. Tako da, teško je ovo vreme u kome živimo, ali svako vreme nosi svoje breme. Ja mislim da nove generacije nisu u nekoj strašno lošoj situaciji, zato što oni stasavaju sa tim vremenom. I to ljudi, mislim, neko bi rekao, ovo bi rođeno u ratu, pa oni nikad se neće oporaviti. Oni to smatraju da to njima normalno okruženje. Oni su stasali u to. Nisu imali veće stresove, veći stres nekoga koji je bio u miru, pa sad odjednom zaratio, nego neko ko se rodi u ratu. Dakle, u svakom slučaju, svaka ta nova generacija ima nove mehanizme koje zaštite mehanizme i može da se spase, ali ja mislim da bi moglo da se pomogne tim mladim ljudima da kad bi im dali prave informacije, kad bi ih pravilno usmeravili, kad bi školski sistem to radio, da bi oni daleko lakše rešavali iskušenja i izazove koje slede. Gospodine Radišiću, na samom sam u kraju, ja vam se zahvaljujem. Evo jedno pitanje ovako, mimo teme, ekskluzivno za gledalce naše televizije i YouTube kanala, pošto će ovaj emisija ići na YouTube, radite li nešto ovih dana, poslednjih dana, na nekoj novoj knjizi? Čime se bavite? Ja sam sad u vrlo zanimljivoj situaciji, inače ne bih došao da se odmorim, da se ovde odmaram praktično od toga što sam uradio. Napisao sam knjigu koja se zove Odsijaj srpske apokalipse. Recenzent koji je dao pozitivnu recenziju,
sa lepim pohvalama je general major Radovan Grubač. On je bio komandant Bosansko-Hercegovačkog korpusa. Sada je ona na jezičkoj redakciji i kad se vratim u Beograd, odmah posle toga prave se korice, ja opet idem malo se odmorim za to vreme i onda sleduje štampa, negde u julu mesecu će biti ta knjiga, mislim da će po meni najzanimljivija zato što govorim o tome kako smo došli u situaciju u kojoj se nalazimo, ali sa potpunim dokumentima. Dakle, ovde, za razliku od drugih koji kaže, ovi su radili ovo, ovi su radili ovo, ja tamo pišem tačno gde su se kad dogovorili, šta piše u direktivi 20/1, direktivi 54, šta piše u zajedničkoj viziji 2010. Dakle, svaki dokument, sve lepo i koliko bilo planova koji se podvala, šta je sve radio NATO, šta se sve događa trenutno i u Sjedinjenim američkim državama. Oni imaju ovako velike probleme, mi toga nismo svesni. Oni nemaju snagu za to što su naumili da urade. Nema novog svetskog poretka, on se nikad neće ostvariti i u sledećem ratu gubi zapad od istoka. Dakle, ovo je rat za koji sam čak u nekim razgovorima sa generalima i čak načelnikom generalštaba, jer sam bio na funkciji savjetnika, načelnika generalštaba, rekao nemojte da se opredelimo za pogrešnu stranu, da na stranu gubitnika, što znači nikako ne bi trebalo da uđemo u Evropsku uniju, nikako ne bismo smeli da budemo u NATO, a kako to može da se uradi, da te dve stvari, a da ne stradamo, i to postoje rešenja, samo treba umni ljudi da nas vode. Hvala vam još jednom, gospodine Radišiću. Svako hvala dobro i na ličnom i na profesionalnom planu i nadam se da ćemo imati prilike kad god dođemo u Petrovac. Da napravimo još neki susret. Važi, ako se dopadne gledalcima, ako bude dovoljno njih koji pokazuju da im je bilo drago što su ovo čuli, ja ću s radošću doći. Ja u to možda ne sumnjam. Hvala još jednom. Poštovani gledalci, hvala i vama na pažnji. Još jednom gost večerašnjeg izdanja emisije Fokusiranje bio je profesor doktor Svetozar Radišić. Prijatno i laku noć.